ovako, ljudi, da razjasnimo nešto pre nego što počnemo podcast i sve ostalo. Ova puška, znači svi ljudi će pitaju odakle puška na zidu, oružje, ovo nije prava puška, ovo je maketa puške. Znači, štap, slomljeni štap za ribe, drška od džoger, kundak, jeste pravi kundak od puške, menjao sam drugaru kundak Stefanović Saša. Ma ko vebe? Da, ne, plovće. Patkar. Nije bitno. Ovamo zatvarači, ovo je pravljeno od drške od džoger i ovo je, što se kaže kod nas, ciganski ekser. Mislim, ne menjam romsku populaciju, ali tako se zove kod nas, ciganski ekser. Znači, puška je maketa, nema veze sa puškom. Drugo, što da kajem, ovamo ima slike, lovci, drugari. Nas interesuju trofeji. Mani, ja se znam. Mani, trofeji, zbog tije trofeji smo danas bili na sudbe, mani be trofeji. Mani, nema nikad oprosti što smo utepali me pravome u zlato. Tere dalje, mani to. Dobro, ne, ima ga, ne, čekaj, ima Zoza. Кога да угостимо у наредни подкаст? Кога да угостимо, кога да позовемо у наредни подкаст? Pa najbolje... За лайв. Ja mislim da najbolje nekoga istavničenja. Или? Mislim da to vi ne bi malo greška. Или? Pa dobro. Ajde. A ja ću se potrudim. Može li ja se potrudim da dovedem? Ne, šalimo se, ako vi stvarno treba pop, imamo i popa, ima sve.